Verovatno iz ovog prvog kadra zaključujete šta danas radimo. Tu nam je i Branislav, tako da pozdrav narode, da ne bude da sam zaboravio, dobrodošli na moj kanal. U današnjem videoklipu pretpostavljate, vidjet ćete skidanje ogleda sufle kukuruza. Imamo 5 hibrida, Moped, Ekstazija, Device i Sulea i ovaj Pianello, pa ćemo vidjeti rezultate koji će se najbolje pokazati u ovoj katastrofalnoj godini. Pošto je ovaj ogled u pitanju i sad ovdje ne možemo preko da radimo, moramo malo gaziti komšijama njivu, iako to nije baš u redu, ali šta da radimo. Evo Mire kreće da radi znači ovu kontrolu, pa ćemo onda krenuti sa ogledom. Sa mopedom. Naravno sa nama na skidanju, rekao sam vam, ogleda je Branislav. Sad će nam on ispričati ispred koje firme i nešto o ovim njegovim sufle hibridima. Izvoli Branislav. Dobar dan Radoslave, pozdrav tebi i tvojim pratioцima, poljoprivrednicima. Ja sam Branislav Bačkonja, predstavnik kompanije Sufle Agro za istočni deo Srema. Ovdje smo na oglednoj parceli između Krčedina i Beške. U pitanju je 5 hibrida kompanije Sufle od FAO 300 do FAO 500 grupe. Setva je bila 10. aprila, gustina u setvi je bila u redu oko 20 cm. Hibrid moped je hibrid iz FAO grupe 340, hibrid Ekstazija FAO grupa 400, Device FAO 420 i Sulea 460 i Pianello kao najkasniji 480 FAO grupe. Vidjet ćemo sad, evo početak ogleda, Mire je uradio izolaciju pa vidjet ćemo kako će se pokazati. Dobro, evo čuli ste Branislava, inače sada kada uradi ono popreko 320 metara će nam biti dužina brazdi koje ćemo skidati. Nećemo raditi one po 100 metara, to mi se ne sviđaju ti rezultati. Ovo ćemo meriti, podeliti, vidjet ćete rezultate, vlage, sve. Nažalost Branislav nije mogao da donese vage, ali pošto se mi nalazimo preko puta silosa, ja ću svaki hibrid kako Mire ovrše iskipovati u prikolicu, odjuriti, izmeriti vlagu i težinu tog hibrida, a na kraju ćemo naravno posle doneti zaključak. Znači sve će biti posebno mereno, sve po pesu, jedino nećemo imati ove nagazne vage, nego ćemo meriti na pravoj vagi na silosima, tako da imate razumevanje što se toga tiče. Eraj ovamo! Gasi ovo! Promašio sve. Znači krećeš sa 6 brazda, ogleda skidaš. Ovo je prvi topanik. Tako je, ja ću doći dole da iskipuješ. Evo Mire je iskipovao ovaj džavo kako se zove kontrolu i krećemo moped. Evo Branislav sklanja prvu tablu, krećemo prvi hibrid, a ja ću traktorom na donji kraj da Mire iskipuje. Ja navijam za moped. Razočarao sam se u ovaj kotobanja s nikama doženja. Baš sam očekivao stvar. Ne podnosi to. Ne. Evo ga Mire se ovdje malo po bandere ove zeza. Tu 10 metara nam fali ovog prvog hibrida, tu ćemo dodati 3% i otprilike to će onda biti to.
Evo ga, Mire je završio prvi krug, to je prvi prohod i sad ćemo da kipujemo. Izgleda da nije loš ovaj moped. I Mire će sad raditi drugi hibrid, a ja odu da izmerim ovo na silos. Rajko je otišao na silose da izmeri, da uzmem vlagu. Mira evo radi drugi hibrid po redu. Sad ja ne znam koji je ovo, to će mu ni reći, nisam zapamtio. Pa će Mire sačekati da mu iskipuje. Evo, maksimalno brzinom, ne znam da sam 2 minuta se zadržao, ali Mire je već evo završio drugi hibrid. Branislav je došao da vidi vlagu. 14.4 je prvi bio, kako se zove, moped. Sad ja ne znam napamet ove hibride kojim redom idu, to ćete posle vidjeti. Uglavnom evo Mire je spreman za kipovanje i kipujemo sad drugi. Evo drugi hibrid. Boga mi ovaj drugi nešto mršao. Drugi hibrid, idemo da merimo. Mire je iskipao drugi hibrid, sad krećemo treći. Ne izgleda ovako loše iz kabine. Vidjet ćemo šta će vaga reći. Vidite se ovdje je prašina i mračno, ne vidim ništa unutra. Evo, završili smo treći. Čekamo sad Rajka da dođe, da mu iskipujemo, pa onda radimo četvrti prema gore. Treći je Device. Treći Device, a koji je bio drugi? Drugi je bio Ecstasy. Kao 400. Ecstasy se nije nešto pokazao, a sad ćemo da imamo ovaj Device. Znači on je bio dobar u surduku, sad ćemo da imamo ovdje šta je. Nažalost vetrina i dalje duva, ne možemo da vam snimimo dronom. Tu je staleti prašinčina. Druga mi je ovaj tank. Čekamo da skroz isprazni. Sad mu opet djeluje da ne više. Ne da djeluje, nego sigurno najbolje. Evo, 18.620, znači ova ima oko tonu. 1050 kila ima
ovaj hibrid sljedeći. Znači samo od gore uzmi, nemoj duboko da ne uzmeš i onaj prethodni. Evo Mire nas čeka s četvrtim hibridom. Koji je hibrid u pitanju, Bane? Četvrti je Isulea. Isulea. Sad ćemo taj iskipovati i pokušat ću, evo malo je vetar stao, pokušat ću dronom malo da vam snimim, ali jako su uslovi nenormalni. Drž kameru, snimam ovo nazad da upalim dron, da spremim sve. Da pravim video da bude pravi, jebi. Prosipa puno? Ne, samo ovo strane. Sad vidiš gdje je, znači čošku odatle uzmem uzor. Kamera, stano staje. Tu radio. I ovo je tanko. Znači prednji desni ćošak. Znači vidjeli ste 19.600, isto slabo oko 1000 kila. Nije neki prinos. I evo završavamo i ovaj peti, još malo, ostaće nam poslije još ove dvije brazde izolacije, to će Mire kad iskipuje Rajku pokupiti u povratku. Ovaj ima i metlici, to nisu svi imali iskrijane metlice kao ovaj pored što imam po koje je tek ostalo, ali više ovaj drži metlicu, sve što. Ovo je malo ima izlišće zelenog, ovo je garant neka kasnija sorta. To će vam Radoslav sve objasniti. I bačkonje. Ne može se. Evo ih. I evo kipujemo posljednji hibrid. To je to. Mire nije mogao da čeka na onom kraju, došao je ovdje, misli time će nešto brzati, naravno da neće, ali ajde. Stariji čovjek, više mu ne radi mozak, nećemo mu zameriti. Sad ovaj ćošak. Očekuješ dosta od ovoga? Sad ćemo vidjeti.
možda malo više nego ovdje. Ništa specijalno. Samo najveća blaka. Sad sa njim, ali bilo je 20.740, vidjet ćete posle. Ovo je malo bolje. Ovo je 100 kila više imao. Ovo je na drugom mjestu. 100 kila više od svih ostalih, ali manje od ovog. Manje od mopeda. Evo, stigli smo kući, ogled je završen. Ja sam, ne mogu da kažem iznenađen, ja sam više oduševljen za sad ovim sufle hibridima, pokazali su se super. Tu je normalno Bane sa nama i on će nam sad reći šta on misli i kako je njegovo očekivanje bilo za rezultate i da li je iznenađen ili je to očekivano. Bane, šta kažeš? Dobar dan, Radoslave, tebi i još jednom i tvojim pratiocima. Ogled je izgledao odlično, svaka biljka je imala na sebi lep završen klip, tako da su ovi rezultati manje više i očekivani. Ovo je deo atara u Krčedinu koji je bolje podneo, to jest manje stradao u suši, tako da su ovo neki rezultati. Prvi je moped, drugi je Pianello i treći je Device. Mi nismo bili odmah u mogućnosti da taj dan ispišemo rezultate, uhvatio nas i mrak i ja nisam imao ovaj poster, tako da evo sad naknadno donosim rezultate. Ja bih iskoristio priliku da svim tvojim poljoprivrednim proizvođačima da probaju sufleove hibride, znači da li to bilo par hektara, par jutara, par vreća, koliko je ko u mogućnosti, da uporedi sa nekim svojim, da kažemo, standardima koje je sejao do sad, da se uveri u naš kvalitet semena, kvalitet dorade, kao i potencijal prinosa koji ovi hibridi definitivno i imaju. Također iskoristio bih priliku da kažem nešto o kompaniji Sufle. Znači nama je ovo druga prodajna godina u Srbiji, znači druga sezona. U Evropi smo itekako poznati i u svetu, tako da pre 2 godine smo stigli u Srbiju. Imamo semena kukuruza, suncokreta, pšenica imamo u nekim manjim količinama, uljana repica je u procesu registracije, tako da mi se očekujemo sljedeće godine da ćemo imati pun portfolio što se tiče svih semena, tako da, eto, još jednom kažem tvojim pratiocima koliko je ko u mogućnosti da proba da uporedi sa nekim svojim standardima i da sam donese zaključak. Ništa, hvala ti Branislave. Evo, čuli ste Branislava, vidite rezultate, a također nije samo iznenađenje što se tiče ovog ogleda, vidjet ćete rezultate i mikro-makro ogleda gde su se sufle hibridi odlično pokazali, tako da je meni to još veće iznenađenje. Ovdje sam znao da je bilo nešto više kiše, da nije bilo, mislim jedna kiša je pala više nego u ostatku potesa, ali u ovom drugom delu gde su lošiji prinosi bili, sufle se opet odlično snašao, kako da kažem, dobri su prinosi za ovu godinu. Uglavnom, hvala vam na gledanju, ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, obavezno delite moje video snimke, vidimo se na sljedećem klipu, pozdrav!